I kao što sam najavio, nastavljamo priču o trofejima koje su osvojili članovi karate kluba Elit. Evo nama u gostima Andrija Stanković. Andrija, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, dobroveče. Čestitke na, evo sad ne znam, moram da pogledam papir, znači ima tu čitav niz, čitav spisak medalja. Najbolje da ti sam kažeš Milano, recimo da krenu od Milana, a tu kada budeš počeo tu priču možemo da pogledamo i neke fotografije kasnije. Ovako, u proteklog vikenda je održano evo, treće svetsko prvenstvo u Milanu, u federaciji u Šotokanu. Evo, mi upravo i gledamo te fotografije. Da. Tu smo osvojili timski ekipno srebro u, znači u ekipnom nastupu u kata timu. Moram da vam pomenem moje drugove iz kluba, ujedno i članove reprezentacije Miloš Bižić i Savo Skitnja. Pojedinačno sam zauzeo treće mesto u omladincima. I tako da sam veoma srećan što sam donao te dve medalje reprezentacije Srbije. Kakva je bila konkurencija? Čuli smo trenera da je bila žestoka. Konkurencija je bila dosta, znači veoma jaka. Ja sam dao sve od sebe, vredno smo vežbali zbog tog svetskog prvenstva i evo, isplatilo se. Da. Ti u svakom slučaju možeš da napraviš neko upoređivanje prema onima koji su bili bolje plasirani. Šta to nedostaje vama da budete ispred svih? Pa ovako, ja mislim da su to nijanse odlučivale. Ja imam 18 godina, znači ja sam još omladinac. Ja sam se takmičio u seniorskoj ekipi, znači momci koji su bolje spremni od nas, znači imaju više iskustva. Imaju bolje uslove. Pa da, i onda za moje godine i ovi rezultati koje sam postigao, ja mislim da su za mene isto veoma znači. A da li još nosiš neke utiske iz Milana, nešto što je mimo karate, mimo sporta? Pa mimo karate, bili smo u poseti gradu, lep je grad, zatim podršku koju sam dobio sa tribina, koju sam ja isto dao mojim drugom iz reprezentacije, tako da je sve u svemu jedan lep i dobar utisak. Koliko godina se baviš karateom? 11 godina. 11 godina. I ovako ti si učenik ili tako još uvek? Da, ja sam učenik, imam crni pojas. Prvi dan i tako. E, a juče se dogodilo još nešto lepo, ovaj veliki pehar što je ispred tebe, to je za balkansko zlato, je li tako? Balkansko zlato, da. Juče je u Preljini, odnosno u okolini Čačka, održan četvrti balkanski šampionat. Tu smo nastupili samo kao kata tim, isto u sastavu Miloš Bilji, Savo Skitni i ja. I bila je isto i tu jaka konkurencija, balkanske zemlje. I dali smo sve od sebe, isto smo i za to vredno trenirali i evo došao je trofej. Čestitke, zaista Andrija, na svemu. Šta te očekuje do kraja godine? Do kraja godine nas očekuje Kup Srbije koji će biti u Arilju i jedan jak turnir u Sloveniji, Ljubljana Open. Dobro, kad budeš stasao za studiranje, da li si izabrao neki fakultet? Pa najverovatnije će to biti fakultet sporta i fizičkog sporta. Pa mi upravo imamo prilog o fakultetu sporta koji je pre neki dan proslavio 41 godinu postojanja. Hvala ti još jedan put na gostovanju i nastavit ćemo priču sa tvojim drugom iz ekipe Emilom Dimitrijem.